Na konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Babušnica za predsednicu opštine izabrana je Ivana Stojičić sa izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu, za koju su glasala 22 odbornika. Prema rečima Ivane Stojičić, u četvorogodišnjem mandatu zalagaće se za bolji život mladih u Babušnici, bit će uređeni seoski putevi, bit će izgrađena davno započeta sportska hala. Ja bih najprije iskoristila priliku da se još jednom zahvalim svim meštanima naše opštine i odbornicima na podršci. Sednica je protekla u najboljem redu, imali smo apsolutnu većinu na sednici i za sada su utisci odlični. A što se tiče planova za budućnost, dobili smo šansu da sa mladim snagama punim elana učinimo nešto za našu opštinu. U narednom periodu trudit ćemo se da završimo sve započete projekte i da malo više posvetimo pažnje našoj omladini, da im omogućimo da u svom mestu pronađu sebe kako ne bi odlazili odavde. U planu je da se završi sportska hala koja je davno započeta, da se urede seoski putevi i podozvonačke banje i da kroz razne podsticaje razvijemo našu privredu i poljoprivredu, kao i povećanje nataliteta u našoj opštini. Daćemo sve od sebe da ostavimo bar neki trag u toku ovog mandata. Za zamenika predsednika opštine Babušnica izabrana je Kristina Jovanović. Tajnim glasanjem za predsednika Skupštine opštine Babušnica izabran je Dalibor Jocić. Na sednici su birani i članovi novog saziva opštinskog veća. Na konstitutivnoj sednici lokalnog parlamenta Dimitrovgrada za predsednika opštine reizabran je Vladica Dimitrov sa liste Aleksandar Vučić za našu decu. Konstrukcija putne infrastrukture, državnih puteva koji se trenutno rade u opštini Dimitrovgrad, ali i lokalnih gradskih ulica koje radimo unazad 3 ili 4 godine i rekonstrukcija nekih lokalnih puteva ka selima. Ono što će takođe biti nastavak, to je rekonstrukcija objekata koji su krenuli, nešto je rekonstruisano, gimnazija je u toku rekonstrukcije, stacionar je u najavi, bit će vrlo brzo rekonstrukcija vrtića i osnovne škole u Željuši. Ono što se nadamo, što smo praktično računom ispregovarali, to je izgradnja zatvorenog bazena za opštinu Dimitrovgrad i to će biti možda i glavni objekat u ovom mandatu koji najavljujemo i naravno završetak rekonstrukcije Doma kulture i novo lice trga. Ono što je takođe bitno, to je da ćemo u narednom periodu probati da promenimo uopšte pristup prema poljoprivredi i poljoprivrednicima. Sada ćemo probati da popričamo sa ljudima i da vidimo ko je to od pogotovo mlađih zainteresovanih poljoprivrednika da se bavi poljoprivredom, da se bavi proizvodnjom zdrave hrane, organskom proizvodnjom i da na neki način njima izađemo u susret. Jedan od prvih prioriteta će biti vodosnabdevanje. Funkciju zamenika predsednika opštine Dimitrovgrad u narednom četvorogodišnjem mandatu obavljaće Zoran Gerov. Za predsednika Skupštine izabran je Zoran Đurov. Juče je održana i konstitutivna sednica Skupštine opštine Bela Palanka, na kojoj su, nakon izveštaja verifikacijonog odbora, potvrđeni mandati svih 29 odbornika. Na konstitutivnoj sednici usvojen je poslovnik u radu Skupštine, a većinom glasova za predsednika Skupštine opštine Bela Palanka izabran je Aleksandar Pečić, za zamenika predsednika Skupštine Goran Igić, a za sekretara Skupštine Slađana Dinić. Posle konstitutivne održana je i prva sednica Skupštine opštine Bela Palanka, na kojoj je za predsednika opštine Bela Palanka izabran Goran Miljković. Očekuju nas još dosta projekata koje trebamo da realizujemo. Mi smo apsolutno spremni za to. Krećemo evo za 10 dana da radimo i novi plan razvoja opštine 2021. do 2026. godine, gde ćemo da vidimo ono što je urađeno, a urađeno je sve iz prethodnih akcionih planova, šta je ono što ćemo da radimo u narednom periodu i to šta ćemo da radimo, upravo onaj glas naroda. Svih ovih godina smo u saradnji sa našim građanima slušali njihove predloge, njihove kritike, šta treba da popravimo u našem radu i šta je to što su neki prioriteti u narednih 4 godina. Naravno, prioritet nad prioritetima je svuda u svakoj opštini, pa i u našoj opštini, ekonomski razvoj. Tu su 3 stuba našeg ekonomskog razvoja: razvoj industrije, razvoj poljoprivrede i razvoj turizma. Za zamenika predsednika opštine Bela Palanka izabran je Miroslav Marinković. Na sednici Skupštine izabrano je i petočlano opštinsko veće.